početak priprema Čukaričkog pred vrlo zanimljivu sezonu, u jednom od najizvodljivijih u vašim u našim životima, u vašim životima, u karijeri kluba i tako dalje i tako dalje, istoriji kluba hoću reći i krećemo odmah s pitanjima. Vladimir Matijašević će biti naš sagovornik i odgovarati na pitanja. Izvolite. Šta se promenilo u protekle dve nedelje, koliko je bio mini odmor, ko je došao, ko je otišao i šta ima novo u Čukaričkom za ove dve nedelje? Pa prvo da vas pozdravim, dobar dan. Evo nam ga Dule Albijanić kasni, to je novo, nikad ne kasni. Novo, ništa nešto preterano. Stigao je Čalasan iz Portugala, štoper koji, ako vas sećate, sećate ga se iz Spartaka, Bačke, s njim smo dogovorili saradnju na dve godine. Stiže Špic, 2004. godište je kao naš Spasojević, mlad igrač. Gvineja Bisao, igrao u Portugalu, sad već druga liga, bili su prvi u trećoj. To su te dve stvari koje su trenutno aktuelne. I mislim da će stići bar još, kao što sam i najavio, 2 do 3 igrača u sledećih, ja se nadam, par dana, možda i do polaska na pripreme. Ove prvi deo priprema što idemo, a na Divčibare. A što se tiče odlazaka, imamo konkretnu ponudu za Badamosija već 7 dana. Ali čekamo njegov dolazak sutra za razgovore. Imamo još neka raspitivanja za neke igrače što se tiče prodaje, to ćemo videti, nigde ne žurimo. Biće sigurno sutra sastanak sa par igrača s kojima ćemo dogovoriti verovatno da se raziđemo i to je to. Vratili su se Vidosavljević i Nikčević sa pozajmica. Ergelaš će ostati na pozajmici u Novom Pazaru. Kadijević, vidjet ćemo da li će otići u Superligu na pozajmicu. Braunović ostaje u Vršcu i za ove mlađe ćemo rešavati u ovim danima pozajmice ili već šta kako. Grgić je prodat Železničaru Pančevo. Kad smo već kod tih Novajlija, kako se zove taj što dolazi iz Portugali? Tri imena ima, ali poslednje je Gomez. Imam pasoš. Ricardo, verovatno. Pa, ne znam, slagaću se. Šalim na stranu, je li to prvi posao skauta novog kojeg ste izabrali ili je to vaš posao? Da nastavimo, to nije nov skaut, taj skaut je gledao i Badamosija i Sisoka, ali se nije znalo i ne zna se ni sad ko je, ali on radi stvarno sa nama. Išao je u Portugal, gledao, video 2 do 3 igrača, dao raport, to su igrači na kraju krajeva od naših prijatelja s kojima sarađujemo, dobili smo dobre informacije i tako smo ga doveli kao što je došao i Badamosi i nadam se da ćemo pogoditi kao što smo pogodili sa njim. Scout ima zanimljiv izbor, prvo radi Belgiju, onda ide u Portugaliju, po kom principu? Pa po principu nama ponude igrače, pa ih mi pregledamo ovde, a onda ako uspemo uživo da gledamo, evo on je uspeo sada i gledao i možda će da ode i do Koreje, vidjet ćemo. Južne? Pa možda i severne. Šta će biti sa igračima kojima su istekli ugovore? To su... Nadaje? Imate pogrešnu informaciju, on je pre par meseci produžio ugovor. Pelić, dogovor je da ostane, Luka Stojanović je produžio ugovor. Sve vaši miljenici, ali svi, nažalost, svi su produžili ugovor. Na moju žalost, a vašu sreću. Šalim se, Luka je potpisao novi ugovor, Belić dogovoren, mislim da je Oliver Kovačević dogovorio. Za dalje ne znam, za Zorana Popovića, on je isteklo sa Zvezdom, čekam da vidim jesu li razgovarali Kovačević i gospodin Grkinić. Ima li još neko od ovih vaših? Miladin ima ugovor, Docić ima, Tošić ima, svi oni imaju validni ugovor. Mislim za Mirine. Da li jasno? Pošto Pankov je otišao u Legiju, videli smo da li je to možda ubrzalo dolazak Čalasana i koliko ste ga pratili? Jeste ubrzalo, jednostavno igrač koji u nekim dobrim godinama, što bi rekli, fudbalskim, bio u Portugalu, malo smo sa ovim ljudima iz Portugala pričali o njihovim zapažanjima tamo kako igra, on je odigrao ipak 30 neku utakmicu u drugoj ligi Portugala, što nije lako, opet da kažem. Ali doće još jedan štoper, ja mislim, ovih dana, koji će nam sigurno biti veliko pojačanje ako dođe. Jeste da izlazi iz povrede, ali eto, mislim za 2-3 mjeseca će biti spreman ako se dogovori.
Da li su možda Večeti raspitivali za neke vaše igrače? Ko? Večeti vas, Večiti, vidite, Večiti teraju svoje, kupuju druge, otkud znam, ne možeš da ih pohvataš više, koga dovode, koga dovode, šalim se, nisam u kontaktu čak s njima. Ja sam sa gospodinom Terzićem oko Lučića smo bili u kontaktu, rekao je da ide na pripreme, vidjet će šta će da bude, tako da to je što znam. Ovo ostalo oko naših igrača ne. Samo kada pominjamo Lučića, koji je njegov status uopšte? On je... Mi smo ga bili otkupili, oni su imali pravo reotkupa ugovoru, otkupili ga nazad i to je to bio neki dogovor ako se ne pokaže kod novog trenera Bahara da se vrati, ali kad je nešto na dugom štapu, vidjet ćemo. A on kad se bude vraćao, on je sad opet zvezdin igrač, stvari, je li tako? Pa ne, ako se vraća, ja ne znam, valjda će važiti taj ugovor što smo ga otkupili. Znači, reotkup, reotkupa. Reotkup, reotkupa. Zato pitam. Pa, mislim, šta da kažem, tako je, znači, takav je neki dogovor sad, znate kako je, možda ode i u inostranstvo, ne znam. Ili naš? Naš. Jel su možda prioriteti više, da kažemo, naši igrači u ovom preuzimu? Mislim da ćemo dovesti zadnjeg veznog još jednog stranca, bočnog igrača. Ako se ispune, to je moje što pregovaram, opet kažem, niko nije, nemam potvrdu, bočnog igrača, verovatno stranca. Došao je štoper naš, gledamo još jedno što... Ne možemo, jednostavno, moramo da dovedemo i golmana i... Ne znamo šta će biti na mestu levog beka, tu je Tošić, sad Richard je tu, da ga vidimo, evo, imao je 6 meseci da se, što kaže, navikne, sada ćemo da vidimo, vidjet ćemo šta će biti s Tošićem, da li će ostati ili otići, ako ode moramo da tražimo, jednostavno mi imamo pravo 4 stranca, opet za Evropu imamo pravo više gde ne smemo da se obrukamo, kažemo, što je realnost, ali vidjet ćemo u narednim danima. Kako je i oko Miladina Stevanović situacija, pojavila se informacija da je Makabi i Stevanović? I meni Mira rekla da je otišao, ali mislim da je dole u slačionici. Imalo je neke priče, ali za sad ništa konkretno. Prošle godine se pominja Miloš Niković kao legenda kluba i bivša... Tu je. Mislim, tu je trenira. Ali ne sa nama, nego trenira tu trčkara. Pa gde je 39 godina, šta će mi? On može igrati u Australiji, tamo liga bez brige. Šalim se, bili smo tu. On ima ugovor još godinu dana, pričali smo. Hoće da se vrati na mesto direktora. Odmah mu dajem. Samo da odem. Da i pobegnem opet još jednom. A bilo pitanje za Miloša Ninkovića, ako se nije čulo što je pitao kolega. Golman, naš ili stranac? Naš. Ne preferiram stranac. Iz vaše škole ili iz... Ne znam. To je Oliver Kovačević. Ja sam rekao i pre, kad smo bili ovde, pre 15 dana, on se bavi time, ali mora biti naš, jer ja stvarno ne volim da doveli smo levog beka Brazilca, ne može se niko razume s njim. Mislim, iskreno, dečko je teško, tako da lakše mi naše, da ne mislim. Koji su ambicije i ciljevi za ovu sezonu? Među pet. Ok, isto među pet. Pa ba, neću među pet, u grupi su 4, nemoj među pet. To će onda biti... Šalim se, u Evropi. Ja sam opet kažem, neko će reći nema ambicije. Ja bih voleo da igramo Ligu šampiona, ali to je nerealno ovde. Liga nacija je po meri, ja mislim. Voleo bih ja da prođem u Ligu Evrope, ali mislim da je po meri Liga nacija, jer tu Liga konferencija, uvek pominjam naciju, ta me ubila. Škotska. Liga konferencija, jer realno tu možemo da očekujemo neke bodove za srpski fudbal i to. U Ligi Evrope neće biti lako nešto sad, da se razumemo, tamo su ekipe... Ozbiljnije nego u Ligi konferencija. Ne mnogo, ali su ozbiljniji. Rekli ste među prvih pet. Pošto sezonu ste završili na dobi drugog mesta. Da li ćete pokušati sad isto da budete... Da budemo prvi. Ajde, vi pošto... Među pet. Ja sam i prošle godine rekao Evropa. I ja sam zadovoljan sa mestom na tabeli. Mislim, iskreno i sa bodovima koje smo uzeli. Nije bilo lako, borili smo se. Imali smo dosta pehova. Evo i sad Marko Docić je operisao slepo crevo, kapitan, ali on kad ne počne pripreme, on dobro igra. Tako da se nadam da će biti i sad tako. A kup? U toj što finale idete ili... Pa mnogo mi je žao kupa. Pogotovo što smo igrali bez pola tima, opet borili smo se, stvarno izgarali su momci na terenu, ali jednostavno bila je Zvezda bolja, ne možemo mi da kažemo da nije bila bolja, ali možda je moglo i da ode u drugom smeru, da smo one 2-3 kontre iskoristili, što je trebalo. Na takvim utakmicama se... Evo, ako ste gledali juče isto Hrvatsku, Holandija povede, oni
i na 2-2 posle toga reše. Znači, reši se kroz jednim potezom. Nismo rešili, izgubili smo. Kup, mi uvek igramo to takmičenje do kraja, tako da. Da li postoji šansa da se vrati neko od bivših igrača koji u inostranstvu, recimo, pa nije se najbolje pokazao u prethodnim sezonama, pa možda kao povećanje, jer se zasigurno igra Evropa tokom mjeseca? Kad kažete bivših iz Čukaričkog ili? Da, iz Čukaričkog. Pa ja ne znam niko ima sada bivših. Kamenović. Recimo Kamenović, Birmančić. Možda... Tuluzu sa... Znate kako, to nije realno. A i mene to ne interesuje, odmah da vam kažem. Dobro, Rakonjac bi dobro došao. Verujem mi, dobro bi došao. Pa ne kažem ja da ne bi došao, ali nije realno niko od njih da dođe, jer i oni su odavde otišli da naprave neke karijere, imaju veće plate i sve, i onda stvarno nije realno niko da dođe od njih. Pa realno je, pošto... Niko, imamo naše, jednostavno, eto, uzimali smo na pozajmice i otkupili. Nemamo politiku tu okej za Evropu. Voleo bi ja da dođe neko na tipa Birmančevića, nebitno, Rakonjca. Rakonjac trenutno imamo Badamosija i Spasojevića, Agas Pahića, Špic koji dolazi, moramo da vidimo šta ćemo. Ali, na primjer, Birmančevića, lucidnog igrača, takvog bi uvek voleo, ali to nije realno. Evropa donosi neke zagarantovane milione. A kakve milione, to je smešno. Da. Na promenu budžeta ili generalno možda rizik neki da se više uloži u neko ime koje bi možda bilo zanimljivo prosto za Se zna koliko para ste vi dobili? Nasmejem se jer Evropa donosi 3 miliona, ali tako? Budžet Čukaričkog je sad sigurno 6. 6,5. 6,5, tu ne znam, ja mislim da je oko 6. Malo Gale dodaje. Kao i svaki gazda. Gazda je tu, nismo ga videli. Ne, nije, to je Dule. Budžet Čukaričkog je stvarno oko 6, znači ta sledeća 3 mi mora da napravimo, je li tako? Sreća pa smo napravili i napravit ćemo, ali mi ulažemo stvarno sve, evo, videli ste i ovo ovde i ovo dole što se ruši sutra stadion, sve će biti ulagano, sigurno niko ne stavlja u džep, jer nije realno, ne može. Mogu ja pomalo kad hoću, šta ću, tako kažu. Tako da... Nije realno. Ovo što mi radimo i ovo su transfer da platite 150-200 hiljada za Čukarički je mnogo. A trenutno, eto, radimo na tome, kupujemo jednog mladog igrača koji smo doveli, hoćemo još dva. Mislim da ćemo uspeti u tom narednom periodu, pa ćemo onda da vidimo ko će da ostane, ko neće, pa da popunjamo kako šta. Ali mislim da ćemo imati gro tima ovog što je bio uz ta 2-3 pojačanja za Evropu. Nismo, stvarno, ja i ne znam koliko su premije, oni su dobili dobru nagradu po meni za Evropu, a premije stvarno ne znamo, još nije stiglo od UEFA da bi znali neke, to u novinama sam pročitao 3 miliona i mislim da mi je naša direktorka Dijana Petrović rekla da je oko 3 miliona ta nagrada u Ligi konferencije, ali mi igramo prvo kvalifikacije za Ligu Evropa, da vidimo to šta je, a sigurno da ću imati premije, što je normalno. Ovde uvek imaju premije. Postoje li neki igrač u Superligi da ne igra u Čukaričkom, a da je interesantan i da bi recimo njega volili da vidite na ovom sezoni? Simić. Simić. Veliko Simić. Konkretno. Katej. Katej. On mi drug. I Borjan. Sve bih ja doveo, ali to nije realno. Ali Simić bi mogao da bude realna opcija, naravno ako ostane u Srbiji, ako bude želeo da dođe u Čukaričku. Počeli su pripreme Čukaričkog, to je počinju za novu sezonu. Sa nama je Dušan Kerkez. Ja ne znam kako je vama, meni je mnogo brzo prošlo ove dve nedelje pauze. Jeste brzo, ali kad ostvarite ciljeve, onda i lep odmor. Mislim da su igrači imali sasvim dovoljno vremena. Svako leto je ista situacija zbog početka prvenstva, tako da se dobro odmorili i mislim da ulaze sveži i zadovoljni i ulaze u pripreme. Ove nedelje imate 5 nedelja priprema, pošto 22. i 21. počinje prvenstvo, jula. Da, imamo 5 nedelje, za jednu nedelju više nego prošlo leto, ali ovih 3-4 dana smo malo ranije počeli da odradimo i testove i već
u nedelju idemo na Divčibare, na prvi deo priprema. Tamo će biti onaj deo koji futboleri najmanje vole, evo tako, uglavnom stvar vezana za fiziku, evo da? Pa dobro, najmanje ili najviše, mislim... Bez toga se ne može, ali... Bez toga se ne može, sigurno to neće biti suvo neko trčanje, bit će deo, bit će lopta, svuda ubačena, tako da, mislim, znaju oni, već smo godinu dana zajedno, prošli su i zimske pripreme, tako da će im biti lakše da se naviknu na taj rad. Imamo puno utakmica pred nama, tako da ove pripreme su mnogo bitne, da se dobro spremimo, da ostanu svi zdravi, što im želimo ovog puta, i da krenemo kako treba u prvenstvu. Čini se da imate dosta igrača na priprema, čak mislim i više nego prošle godine. Iako je još uvek situacija nije baš jasna oko svih igrača, je li tako? Pa dobro, imamo fin broj igrača, s tim što nam i fale. Moram napomenuti da nam fali Marko Docić, koji je pre par dana operisao slepo crevo i sigurno jedan period neću moći da računam na njega. Imamo Lukađić, mali sitnih problema, on već na Divčibarama kreće s nama kako punom parom. Imamo Repstivce u Mladoj, Badamosi. Sisoko je dobio tri dana duže zbog nekih svojih prijatnih obaveza i zbog daljine odlaska. On bukvalno dva dana putuje do kuće. Tako da transfer period tek treba počne. Biće odlazaka, dolazaka. Ja sam rekao prošli put, ako je klub zadovoljan ponudom, sigurno će, ako je dobro za klub, biti odlazak, ali uvek ima igrača koji su nezadovoljni minutažom i najbolje i zbog njih i zbog nas, niko ne voli da bude nezadovoljan, ni ja ne volim nezadovoljnih igrača da odu, da pronađu sredine gde će biti zadovoljni, gde će igrati, ali to je sve normalno, tako da nema nekih prevelikih iznenađenja, ulazimo normalno raspoloženo i svesni da moramo da još više radimo, da sve što smo radili do pre 15 dana, 20 dana se zaboravlja. Imate i par nekolicinu igrača koji su se vratili ovde, Vidosavljević i Nikčević, koji su igrači Čukaričko, dosta dugo su igrali u drugim klubovima i imali su baš onako dobro prošlu sezonu. Jesu, odlično, vraćeni su sigurno zato što su zaslužili. Mislim da imamo tu još par igrača na pozemicama, ali isto to zavisi od pozicija koje imamo, da ne budemo previše popunjeni nekim pozicijama, nije dobro, ali njih dvojica, evo, imaju pripreme da se pokažu, ja verujem u njih, ono što su odradili prošle godine u svojim ekipama, odradili su odlično, ja verujem da neće popuniti samo broj, da će biti pojačanje za nas. Mali Stojačića, sad smo ga videli prošle, ovdje ima neki problem s povredom ili ne? Da, to je situacija kad smo igrali finale Kupa protiv Zvezde, kad je izašao zbog neke povrede, nije ozbiljno, ali je uvek bolje još 2-3 dana sačekati da to se skroz sanira i da počne od Divčibara full. Eto, ima još kolega, naravno. Možemo? Kako ste zadovoljni protivnicima koje ste odabrali za ovaj pripremni period? Pa dobro, zadovoljno se. Tu ima protivnika koji će igrati Evropu i još čekamo, znači, tu zadnju proveru. Postoji šansa da to bude, mislim da je, sad mi je direktor rekao da Sparta iz Praga zadnji dan priprema, to je onako baš prava provera. I ovi protivnici pre toga, Rijeka, MTK i Makedonija koji igraju Evropu, znači su protivnici za respekt. Naravno, imamo i Lučane u prvom delu. Vidjet ćemo da li ćemo zakazati još neku utakmicu, jer bi volili da svi odigraju dosta veliku minutažu priprema da budu spremni za prvo kolo. Volili da imate scenariju kao sa zimskih priprema, da sve izgubite, a da u prvenstvu budete dobri? Pa dobro, to su neke stvari koje mi ćemo se spremati za prvenstvo. Tempirat ćemo formu da nikad ne možete da budete spremni od prvog kola, ali nam rezultat bitan i ne toliko bitan na pripremama. Ako što desi, mislim, bit ćemo opet zadovoljni, nama je bitno prvenstvo i da posle u Evropi budemo dostojan predstavnik srpskog futbola. Uspjeli vi da se odmorite za, eto, koliko, 15-ak dana? Pa dobro. Stišli negde, ste bili ovdje ili stišli negde na odmor? Pa bio sam malo i na Kipru, ali u suštini kod trenera nema puno vremena. Meni je dovoljno bilo par dana čisto da budem sa porodicom, ali mi treneri, direktori smo uvek i ljudi u klubu, uvek radimo i kad je pauza. Tako da, bilo je dobro, napunio sam baterije, vidim igrači da su zadovoljni i nasmejani došli, tako da to je bilo najbitnije, da se osvežimo i... Jednostavno, kad znate šta prestoji, šta vas čeka, Evropa i te utakmice, grupna faza, puni ste optimizma, puni ste pozitivne energije,
i to je to. To se da kažemo, ovo će biti luda sezona, mislim se zaista mogu svi da se istaknu, da pokažu šta znaju, koliko znaju i tako dalje. Pa sigurno, bit će puno utakmica. Mislim da i u ovoj sezoni dosta, skoro svi igrači su igrali. Neko manje, neko više, ali svi su imali jednu zavidnu minutažu i ja verujem da će u ovoj polusezoni zbog velikog broja utakmica i prvenstvo i kup i grupna faza u Ligi konferencije, možda i u Ligi Evrope, biti prilika za svakog od mojih igrača da pokažu svoj kvalitet i da istaknu sebe u prvi plan. Ovo vam je druga sezona na klupi Čukaričkog. Mislite li da će vam sada biti lakše i poznate bolje ekipu i Superligu? Pa verovatno u tim stvarima da, poznajem bolje ekipu, poznajem bolje Superligu, će mi biti lakše, ali u ovom poslu uvek postoji pritisak, postoje ambicije. Kad napravite rezultat, onda imate još veći pritisak da dokažete i pokažete da to nije bilo slučajno. A pogotovo što se u fudbalu sve brzo zaboravlja. Znači, sve ovo bilo lepo, super, ali mi imamo nove izazove ispred nas i po tom pitanju će verovatno biti veći pritisak. Spomenuli ste ambicije. Koje su ambicije Čukaričkog ove sezone? U Evropi u domaćem takmičenju. Pa dobro, u domaćem takmičenju nemamo specifično drugo, treće mesto ko što je bilo u prošloj polusezoni da donosi situaciju ko što je ove, a Evropa je cilj. Sad mi uvek težimo ka što boljim rezultatima. Sad, da li ćemo biti isti ko sad, bolji ili završiti jedno od prvih pet mesta koje vode Evropu, cilj je Evropa. I da firmišemo sigurno opet još dosta mladih igrača u Evropi. U jednu ruku da se ne obrukamo, ali zavisi i od protivnika koji će biti od žreba, da probamo naravno da uzmemo što više bodova da bi sledeće godine ili one tamo imali veće šanse i opet ovakve šanse Srbija da ide u grupne faze. Jel imate neki tim koji biste hteli u kvalifikacijama ili neki tim koji biste hteli da izbegnete? Ako uopšte znate, pošto ih ima puno koji su po šeširima. Da, u tom play-offu za Ligu Evrope, a i posle ako prođemo dalje ili Ligu Evrope ili u Ligu konferencije, ima puno jakih protivnika, stvarno puno zanimljivih. Nemam neki, sigurno će nam jedna velika ekipa u play-offu doći posle u grupnoj fazi, tako da nemam, imam želju da što više bodova skupimo, da probamo da se pokažemo u pravom svetlu, jer na kraju krajeva izborili smo to zasluženo i treba da pokažemo da imamo kvalitet, da nismo tamo slučajno i da nam je samo cilj da odemo da se slikamo protiv nekih velikih ekipa. Naravno, svima respekt jer mi smo u tom zadnjem ovaj, kako se kaže, najlošije smo, jedno od najlošijih plasiranih, znači u zadnjem šeširu, tako da svi će biti bolje od nas, rangirani su, tako da mi smo outsideri, ali u nekim stvarima smo bili možda i ove godine outsideri, pa smo opet pokazali zavidan kvalitet. Mora da verujemo u naš kvalitet, ovi momci su pokazali da imaju kvalitet i treba da nastave da rade i da veruju to. Hvala puno, bio je to Dušan Kerkez, izvolite na trening, što bi rekao. Hvala i vama, prijatno.